scritta di Ednora. Hai detto che ti ho fatto capire. Vidi, Ana, 3, 4. Jo, kakav je sladan. E, ko vam je to stigao? Kasja. Vaša drugarica. Pa hajde da vidimo sad, otvarajte svi. Šta, šta radite, oblačite? Da, ajde. Kasi, šta je to da vidi? Ovo je neka flaska. A šta je unutra? Neki sladoled. Da vidimo kakav je, ima oči. Ima glitere. I sad je to. Baš je lijep. Ja, a šta je ovo? To je privjesak. A vidiš kakva je to bočica? Unutra držiš slime. Da. E, a šta je ovo? Ovo je da ga češljaš. Da. A šta je ovo? To je da jes. A to je kaška da ga hraniš. A vidi ovo, ovdje mu je posudica za hran. Stavi to ovdje. Čuješ li me? Evo ti posudica za hran. Hvala. I ima tutu svoju. Vidi, kad pojede to, onda on treba to da iskaki. A to je slime. Fuj. Fuj, da. Čekaj da vidimo. Aha, evo vidite, ima uputstvo. Stavite mu pelenu. Pelenu. Imate 4 pakovanja hrane. 4 pakovanja nekog specijalnog praha. Evo kako specijalno. Ima neki jednorog šimer, puder neki. Evo, korine šimer. I neki sa gliterima. Evo, korine. Tuta, privjesak, češalj. Aha, dobro. I onda da vidimo šta trebamo raditi. Onda se iza na vratu ima neki... Sad ću vidjeti šta ima. Srce. Daj ovako, da vidim. Ovako, stavi, držite ga. Ovdje, evo, ovdje, vidi, ima nešto. Aha, ovo je kad hoćete da jede. A ovo je kad hoćete da jaše. Ili šta već da radi, sad ću vidjeti. E, znači dobili smo, šta smo dobili? Hranu i magične prahove. I sad ćemo sasuti taj jedan magični prah unutra. Jao, vidi šta je glitera. Da, da, da. Čekaj, jao, šta je glitera, ljudi. E, a sad treba da ga nahranimo s tim. Jao, vidi njega kako je gliterast. Ajde da ga nahranimo. A ne tako, treba malo i vode. Ne, u ovo ne ide voda. Ovo ide bez vode. Ovaj prah. Čekaj, mogu ja, Ana? Može. Evo ovako. I sad mu stavimo u usta. Gledajte se. Ne. Čekaj, jednu ću ja. Pa hajde sad jednu Kasi. Evo sad Kasi. Hajmo. Aha, čekaj. Ajde sada Jana. Drži, Janči. Ajde ovako. Ajde, opala, prosila si, Jan. Ajde, ovako, nagni usta. Ajmo još. Ja sad idem. Sad Ana. I sad će Ana. Ajde. Eto ga. E, sad da vidimo. Sad piše da stavimo ovu hranu. Gledaj. Da.
otvorit ćemo jednu hranu. Ajde, znači sad stavljamo taj prah za hranu u vodu. Otvori ovako i promučka je sad kasi. Pa ja na jedno, pravimo čarobni prah. Sad ja jedno. Gospođice Elza, jeste završili? Jeste dodali završnu čaroliju? Da. Evo ovako. I sad ovdje. Treba da stavimo to i da stišćete rukicama. Šta radi? Koki! Pratite se na naš YouTube kanal. Ćao, drugari!